vaskrse. Hristos vaskrse, radost donese. Hristos vaskrse, radosti moja. Kakvih sve divnih pozdrava u ovim danima kad još osjećamo treptaje praznika Hristovog vaskrsenja. I u svoj toj radosti, evo, okupili smo se večeras ovde u parohijskom domu pri hramu Svetog Jovana Vladimira. Kako to ide? Radost na radost. Dobrodošli. Hvala vam svima što ste večeras došli da podelite radost zajedno sa našim gostom koji je jedan nesebičan čovek, pun ljubavi, koji se maksimalno daje u svom manastiru, na svim putovanjima po pravoslavnim zemljama, tamo i gde niko ne misli da ima i pravoslavnog življa, tamo naš dragi gost stiže, a to je protosinđel Serafim. Pretpostavljam da ga svi znate, da je on nastojatelj manastira Svete Trojice u Bijelim vodama kod Ljubovije. Mi kad smo se dogovarali ovde u našoj parohijskoj zajednici ko će nam biti sledeći gost, pa nešto da li ćemo, da li, pa može, pa ne može ovaj, pa ne može onaj, kaže naš otac Igor, aj prepustimo se Gospodu Bogu, on će nam već poslati pravog gosta. Neposredno posle toga, evo, verovali ili ne, samo što sam stigla odavde do semafora, otac Serafim zove. Tako da, ovdje je. Tako da, eto, tako je. Nismo ga nešto mnogo zvali, Bog ga je sam poslao. Večeras će biti predstavljanje jedne knjige, to je, mi obično kažemo Flavijan, ne znam, već enti neki deo, da tako kažemo, inače se zove Rusak, to je knjiga protojereja Aleksandra Torika. I također bit će predstavljena još jedna CD, ili CD, kako god, koje su radili otac Serafim, ajde da kažem, sa svojom družinom, duhovnim čedima i svojom braćom monasima. Tamo vamo, Srbadiju mi ne dam. Dobrodošli. Oče Serafime, blagoslovite i izvolite, mi ćemo vas pažljivo iskušati. Hristos uskres! Bog na sve blagoslovi, na sve bude u slavu Bogu. Pa evo, ova knjiga Rusak nije baš iz serije Flavijana, ima do sada pet napisanih, pet prevedenih knjiga iz serije Flavijana. Ova knjiga je malo ranije napisana, ali je tek sad bila dobro obrađena i na posljednjem sajmu knjiga objavljena. Jedna uzbudljiva priča o spasavanju jedne mlade devojke, koju su hteli, što kaže, da prodaju u Belo Roblje. I tu se umeša jedan specijalac koji se vrati iz Čečnje, sad da vam ne bi pokradio zadovoljstvo čitanja, neću da vam ispričam celu priču, priča je jako uzbudljiva. Ali na kraju se ipak pojavljaju Flavijan na kraju knjige i onda taj mladi čovjek koji je ovako srčan i pošten i dobar, ali koji nije mnogo crkven, on onda postavlja Flavijanu neka pitanja, ona osnovna pitanja koja sve nas često tište, i on daje tu vrlo dobre i koncizne odgovore. Pa ja sam izabrao danas da pročitam iz tih delova, neću mnogo da pričam o knjizi, malo ću samo da presnim da osjetite kako to izgleda, a toplo preporučam knjigu, kad uzme se čita ne može da se ostavi, jer je vrlo uzbudljiva, interesantna, a kao i sve knjige Aleksandra Torika daje odgovore na mnoge pitanja. Pa evo ovako, znači taj mladi čovjek pita u jednom trenutku, Bačuška, zbog čega tako mnogo ljudi bira put zla? I sad Bačuška objašnjava, kaže, živjeti u Bogu i njegovoj božanskoj ljubavi zajedno sa drugim ljudima koje on voli, koji njega vole, sve ostalo je veštačka imitacija sreće. Ali prava sreća se postiže samo trudom i žrtvom, a ponekad i velikim trudom i velikom žrtvom. A u isto vreme, kada vam prodavac imitacije sreće đavo predlaže svoju robu po veoma niskoj ceni, tek naknad se to besplatno pokazuje kao gubitak, ne samo nečeg mnogo većeg, nego što je čovjek mislio da plati za tu imitaciju,
već i onog najvažnijeg, gubitak istinske sreće i dobijanje večnih muka. A šta je to imitacija? Bilo šta, bogatstvo, vlast, novac, telesno zdravlje, slava, komfor, alkohol, narkotici, telesno uživanje, sport, kolekcionarstvo, umetnost, ne znaju se broje. Ali zar je sve to loše, začudi se, recimo sport i zdravlje, novac, takođe su opšteno govoreći potrebni. Same po sebi mnogo od ovih stvari nisu uopšte loše, ako se ne dođe do krajnosti, kao što su narkotici ili neka protiprirodna zadovoljstva. One postaju nevolje za čoveka onda kada zauzmu mesto Boga, kada čovek umesto poznanja Tvorca i sjedinjenja s njim počne da za to predviđene duševne snage troši na dostizanje neke imitacije sreće, samo u tome videći i polažeći svu nadu da postane srećan. A suština imitacije u tome da ona ne može nikome da pruži onu punoću radosti i sreće koja je moguća samo u Bogu. Čoveku se čini da će ako zaradi još milion dolara ili 100 miliona ili milijardu ili ako postane veliki upravitelj ili predsjednik ili kralj ili se upiše u knjigu Guinnessa da će onda biti potpuno srećan. No čim postigne željeno, vrlo brzo shvata da mu to postignuto uopšte ne pruža onako blaženstvo na koje računa. I kao narkoman treba mu sve veća i veća doza tog narkotika na koje je sam sebe navukao upisavši se na zavolski mamac. Znači, ovde objašnjava otac Flavijan kako postoji znači, lažni marketing satane koji nas prvo sprečava da idemo u crkvu. Znači, ima puno tih krilatice kod nas koje su uvedene za vreme komunizma i šta će u crkvi kad su tamo sad sve bivši komunisti i tako dalje. Ne može od njih da se sad uđe u crkvu, kaže, pre nije smelo da se ide, a sad ne može da se uđe. Međutim, kad idemo u bioskop ili na plažu, onda se ne pitamo da li su tamo komunisti, znači, ili bilo gde. Znači, to je samo, znači, izmišljena zamka za to da ne bi došli u crkvu, da ne bi pošli na onaj put spasenja koji nam je Gospod pokazao. I tako ima mnogo drugih, znači, jako mnogo naroda je još uvijek daleko od crkve, daleko od crkovljenosti, znači, jer odcrkveniti se znači kada 10 godina, znači, postimo sve postove i molimo se svaki dan, jutrom i večerom, redovno se ispovedamo, redovno se pričešćujemo i tako dalje. I sve to kad ne radimo formalno, onda možemo, kažemo, da smo pustili neki koren, da kažemo i da postajemo polako pravoslavni. Ako naš čovjek kad pomisli da čim uđe u crkvu da se da mu se reše sva pitanja i da se sve da bude dobro kao u bajici, onda kad to ne bude tako, onda se mnogi razočaraju i tako da li kasnije se kažu napustuje crkvu. Znači, postoji lažni marketing prvo kad dođem, da ne dođemo u crkvu, a onda postoji lažni marketing kad dođemo u crkvu. Kaže, još je strašnije kad dođe do zamene istinskog života u Bogu njegovom spoljašnom formalnom stranom. Kako to, Sergij podrži opravljeno nedomici, pojasnite nam bačiška. Đavo je iskusan psiholog sa 1000-godišnjim iskustvom, rada sa čovekom čije životno iskustvo ograničeno na 70 godina ili nešto malo više od toga. Kada Bog ne bi po svojoj milosti držao đavola na povodcu, dozvoljavajući mu da iskušava čovjeka samo onoliko koliko čovjek može da podnese, te da svojom slobodnom voljom odbaci i pobedi to iskušenje, nijedan čovjek se ne bi mogao spasiti od pogibe. I onaj rogati psiholog, videći čovjekove sklonosti, predlaže mu upravo ovakva iskušenja koje najviše odgovaraju željama njegovog srca. Naprimjer, ukoliko čovjek sklon da voli mir i komfor, đavo ga onda iskušava lenjošću i razdražljivošću, prema svemu što ugrožava njegov mir i komfor. Onda takvog čoveka neće pobuđivati na trudoljubivost. Ukoliko čovek ima sklonost ka telesnim uživanjima, ka stomaku gađanju, bludu, pijanstvu, đavo će se starati da razvije u njemu upravo takve poroke, a ne post, nadmenost svojom celom mudrošću i treznošću.
ako vidi da čovjek teži ka dobrom i svjetlom, da odbace očigledne poruke i traži Boga, đavo mu onda sugeriše onakav model religioznog života, koji ne samo da ne sjedinjuje to čovjek sa Gospodom, već ga naprotiv vodi u garantovanu pogibiju. Čovjeku koji traži Boga, đavo kao da govori, hoćeš da pronađeš Boga, dođi ovde, te mu podmeće nebrojeno mnoštvo religioznih zabluda, koje vode u sektaštvo, paganizam ili otvoreni demonizam. Koliko je vredna samo jedna satanska parola, Bog treba da bude u duši, a u crkvu ne treba ići. Evo, to je isto na nas jako prisutno, kod mnogih ljudi, kada ih pitate da li idu u crkvu, da li su, što kaže, pravoslavni, oni kažu, ja Boga imam u duši, a u crkvu ne idem, popovi su ovakvi, onakvi, tako dalje, počne da pričaju stotine razloga. Međutim, sam Gospod je rekao, znači, ko ne ide, moje telo, ne pije moj krv, neće ući u carstvo nebesko. Znači, to je čista satanska izreka. Ko ima Boga u duši, on ne izlazi iz hrama, on će da sedi u hramu što duže može, a neće da se klone. Ako čovjek ipak pronađe put ka pravoslavlju, ako postane pobožan i počne da uči da gradi svoje odnose sa Gospodom na osnovu 2000 godišnje tradicije, onda rogati psiholog ni tu ne miruje. On posjeduje veliki spektar varijanti puteva lažne blagočestivosti. Te ukoliko čovjek njime krene, postaje potpuna suprotnost onom idealu hrišćanina na kojeg ga priziva sam Hristos. Kaže, pojavio se veliki broj novih fariseja, za koje je najvažnije da ispunjavaju spoljašnje formalnosti, da ih čitaju molitveno pravilo, umjesto usrednog opštenja sa Bogom, kroz istinu molitvu, da ne idu beli hleb u toku postnog dana, zbog toga što možda sadrži tragove sulutke, no pritom unižavaju svoje bližnje. Koliko je hrišćan koji odlaze u crkvu svake nedelje, apsolutno uvereno da je samo formalno ispunjavanje obreda, davanje cedulja, za proskomidiju, paljenje sveća pred ikonama, uzimanje svete vode i nafore, čitanje molitava iz molitvenika, stajanje na bogosluženju, do završetka istih, raport o učinjenim gresima, a ne prava ispovest, da je to zapravo hrišćanski duhovni život. Pritom, unutar samog čoveka ne dolazi do promjene u smislu poboljšanja njegovog karaktera i takav hrišćan ne postaje usled svih tih spoljašnjih iluzija crkvenosti ni bolji, ni krotkiji, ni smireniji, ne postaje sasud napunjen Božjom ljubavlju koji treba da se izliva na ljude oko sebe. Naprotiv, na bližnje oko sebe on izliva osudu, netrpeljivost koja se razi zbog osjećaja sopstvene dominantnosti nad neverujućima. A osobine njegovog karaktera postoje razdražljivost, drskost, okrivljivanje ljudi oko sebe za prave i izmišljene grehove. Istinski duhovni crkveni život se sastoji u preumljenju, koje se na grčkom kaže metanija ili metanoje, koje je kod nas prevedeno kao pokajanje. Sastoji se u očišćenju duše od grehovnih navika i za dobijanju novih osobina, sposobnosti da se u sebe smesti božanska ljubav i prenese drugim ljudima ljubav za koju u Svetom pismu rečeno da dugo trpi, milosrdna je, ne uznosi se, ne prisiljava, ne traži svoje, ne razdražuje se, ne misli zlo, ne raduje se nepravdi, već se raduje istinu. Sve pokriva, sve veruje, svemu se nada, sve podnosi, ljubav nikada ne prestaje. Ili, kako kaže druga poslanica, plodovi duha su ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje, vera, nada. Znači, gde su nam plodovi? Ako nema tih plodova, treba da se zamislimo šta je sa našom molitvom. Znači, ili smo stalno u nekom ratovanju, mislenom, pa stalno nekoga osuđujemo, onda naše molitve ne mogu da se uznesu ka Gospodu. Zato je i rekao Gospod na drugom mestu u Svetom Evanđelju, ako si pošao da daš dar svoj u hram, a tvoj brat ima nešto od tebe, ostavi dar svoj. Kaže, idi pomiri se sa bratom, pa onda prinesi dar. Znači, Gospod ne može ni našu molitvu da primi ako mi u srcu imamo
osudu prema nekome. Isto tako ako smo previše brižni, ako smo što je zabrinuti, jer to je to posao Satana da nas slaže, da nas uplaši i da nas ubaci u te brižne misli. I ako je naša molitva tako obojena što kaže, ni ona neće daleko dospeti i onda se dešava ona obrnuta pojava. Znači, umjesto da jačam u veri, da imamo ove plodove koji su navedeni, čovjek je razdražljiv i palo polako upada u maloveri i neverije. Zašto? Zato što mu đavo stalno sugeriše da iako se voli, iako se trudi, tako da rezultata nema. Znači, mnogo često mi razmišljamo da smo svima oprostili, da smo mi, eto tako, uljuljkamo se u taj imidž koji smo sami stvorili, idemo u crkvu, ispunjamo neka pravila i tako dalje. Međutim, đavo se trudi da sve pretvori u formalnost. Čim se pretvori u formalnost, onda tu plodova nema, znači nedostaje će ovim plodom. Čim u našem srcu ima ostataka nepraštanja, znači naša molitva je slaba. Ne samo da je molitva naša slaba, nego se i razboljevamo od neobraštenih uvreda, od takvih loših misli, znači ako sa tim stvarima zaspimo uveče, znači mi ćemo se te večeri razboljevati. Zato je jako važno da se u toku svakog dana na večernjoj molitvi, kad pročitamo svoje molitve, prvo da iščitamo polako, da nikad ne žurimo, ako imamo 5 minuta, da pročitamo ono što možemo za 5 minuta, ne da strpamo nešto od 20 minuta, od 5 minuta, jer ta molitva nigde neće otići. A drugo, na kraju da se razrešimo, sve da kažemo, Gospode, oprosti meni grešno, sve što sam grešio prema tebi, to je veliko, i prema bilo kome, i oprosti svima koji su prema meni, bilo kako se greši. Pa ćemo se setiti, da li smo nekoga možda uvredili, da li neko nas uvredi, možemo konkretno da kažemo i da iz sveg srca oprostimo. Ako su to naši najbliži, pa to je najpotrebnije. Znači, to je ono što nas Gospod uči kroz Svete Evanđelje i što nam je dao uputstva kroz poslanice apostola Pavla i drugih apostola, a to je nekako nešto što najteže dolazi kod nas i u glavu i u praksu. Sve ćemo nekako drugo da prihvatimo i neka psihološka objašnjenja. Psihologija treba bude nauka o duši. Koja je najveća nauka o duši? Sve to je Evanđelje. Znači, ko je najveći psihijatar? To je lekar duši, pa Gospod. Koja je najveća psihoterapija duši? Pa to je pravoslavlje. Znači, oni koji su to shvatili, oni su postali dobri psihijatri, dobri psiholozi. A u evropskoj psihologiji duša ne postoji. Onda to izgleda vrlo paradoksalno, jer govorimo o nauci o duši, koji duša ne. Eto, to je, znači, ovde na kraju malo objašnjavao otac Torik i vrlo zanimljivo. Uglavnom, knjige jako dobra, preporučujemo svima koji još nisu pročitali, a neke treba pročitati i više puta. Svaki put kad se čitaju ovi odgovori oca Torika, u njima je suština naše vere. Znači, i baš on ume tako jednostavno da objasni, da nam istakne to što ne valja, da probamo spoznamo u sebi. Treba da se preispitamo sve na vreme. Jesmo li mi stvarno to oprostili što mislimo da smo oprostili? Ako kažemo prašta mila, ali, znači, čim ima neko ali, ima znači i neki ostatak. Pa kad se napuni puno ostataka, onda naše srce puno tih ostataka i nema tu mesta mnogo za Gospoda. I Gospod traži čisto srce. Zato, ako smo malo, što kaže, ako smo se zastali našem duhom napredovanju, treba da se preispitamo. I sam Gospod je rekao, na silu se za da bez sastu nebesko. Znači, ne može sve idući linijom manjeg otvora i tako dalje. Gospod je dan podvijek. Ne možemo mi sad radimo podvijek kao Sveti Sava i Sveti Antonije i tako mnogi drugi. Ali možemo da se trudimo malo više od onoga što se trudimo. I Gospod će nam to uzeti za potrebu.
čim, što kaže, malo pojačamo naše molitve. A molitva je razgovor sa Gospodom. Ne može molitva da se smrdalja, ne može liturgija da se smrdalja, ne može to da se osluži, što kaže, sa Gospodom, da treba najpažljivije da razgovaramo. Odemo u banku, pa smo pažljivi sa bankarskim činovnikom, da bi nas dobro razumeo. A onda treba Gospodu isto tako pažljivo da proznosimo molitve i šta god čitamo, i lične molitve. Znači, i ono što je vrlo bitno, to je da shvatite da ste vi glavni igrači u vašem spasenju. Mi samo možemo da vas pogledamo, to nije, a tu je tu još jedna obana, znači idemo, dajemo imena, sve, ali uvek neko drugi za nas nešto, a šta ćemo mi ćemo gledamo dve fudbalske utakmice, ići ćemo na koncerte i tako dalje, a treba da se za vas moli Sveta Gora, ima Jerusalim, ne znam koliko manastira. Ne može to tako, braće i sestre. Vi ste glavni igrači. Vi ste ključ vašeg spasenja. Mi vas malo, što kaže, uputimo, ne leče ni duhovnik, ni lekar, iscelio samo Gospod. A ako se mi okrenemo istinskom pokajanju i ako naša molitva postane topna. Eto, to sam imao da vam kažem večeras. A sad, ako imate neka pitanje, od malena i sami se nismo naučili, pa je to tako jedna lančana reakcija. Mnogi od nas mogu, ja sam ušao u crkvu sa 33 godine i tako dalje. Neki su i kasnije. A najbolje je dete učiti čim se rodi. Znači, posle 40 dana krštenje, pa posle toga što češće pričešće, koliko možemo, tako zavisi kakve su uslove koje zima i to, pa. Ali tad se useljava Hristos u tu decu. I ta deca imaju drugčije rasuđivanje. I ta deca će moći onda da razlikuju kasnije, što kaže, da li nešto treba da se radi ili ne treba. Ako ih mi tad ne naučimo, onda će deca naša biti kako je njihovo okruženje. Ako okruženje pije, oni će da pije, ako se uzima drogu, uzima će drogu, tako da je. Vrlo mnogo ima toga. Ako nismo to uradili na početku kako treba, sad možemo, to je baš u drugoj knjizi Flavijana lepo objasnila, došla jedna žena i molila blagoslov da se razvede od svoga muža, pošto pije. Međutim, sveštenik je ubedio da ona počne mnogo toplije da se moli. Ali kakva ta molitva treba da bude? Opet ne da damo u 100 crkava i 100 manastira, nego majčina molitva je najjača za dete, a dečija molitva je najjača za roditelje. Znači, mi treba se molimo tako da Gospod uzme želju od čoveka koji pije ili koji je pod narkoticima i da poželi da se leči. Sve dok to nije tako, mi možemo na glavi da dubimo 24 sata, neće ništa biti se promeniti. Ništa se neće promeniti. Tek kad oni odluče, kad shvate da su u problemu i da hoće da se leče, e onda će se postići nešto. Onda će naše molitve, zajedno sa njihovom, što kaže, ženom i voljom, sinergije, što kaže, da bude, i onda će i da se desi izlečenje. Ima mesta odličnih za izlečenje, to su zemlje živih, imaju izvanredne rezultate, znači gde je potpuno organizovan život, jer ne može to da se pobedi tabletama i inekcijama. Jer se u pitanju je demon. Znači, postoji demon pića, postoji demon droge, postoji demon kocke. I kad uhvati čovjek sam s tim ne može da se izbori.
Znači, zašto? Zato su uspešna crkvena lečilišta i manastiri, zato što je to red rada, red sporta, red molitve i tako dalje, onda se ljudi ispovede, onda se pričešćuju i onda polako steknu dobre navike i izgube se te loše navike. Znači, sad vaš zadatak je da se toplo molite za sina, da on dođe u poznanje svoga stanja, da poželi da se moli ili da dobio, da mu se izgubi želja za alkohol. Pomažu svetitelji Sveti Bonifatije za alkohol i ona ikona Preste Bogorodice, čaša koja se ne ispija. Znači, možete čitati i tu molitvu iz akatista svaki dan, a kad imate puno vremena i energije, onda čitajte akatist. Akatist je velika molitva, ako vi ne možete 25 minuta da budete skoncentrisani, bolje vam da čitate samo molitvu, koja traje 2 minuta, ali svim srcem, i to će imati veći rezultat. Nego akatist pročitajte kad, kažem, kad imate vremena i snage. Pa, kako se zove sin? To je Đorđe. A nije pravi ta vešala? Ništa, sve ovo to moramo da se tako molimo, da se on izvuče, pa da će Gospod i Sveti Đorđe da mu pomogne da se izvuče iz toga. Ima još nešto. Znači, htjela sam vas pitati nešto u vezi toga što ste rekli da sve više mladih uzima te narkotike. Da li oni mladi koji uzimaju s vremena na vreme po nekim koncertima, te neke tabletice, oni to ne smatruju odgovornom drogom? Da li je to isto što ste malo rekli demon u njima, kada već uzmu tu tabletu? Pa vidite, kažu, i trava nije neka velika droga i to nije tako opasno, međutim, vremenom ona prokoči put ka jačim drogama i ka većoj zavisnosti, mislim. A otupljio čovek, mislim, svaka od tih stvari, to je taj put lažne sreće. Znači, zašto danas mladi pribjegavaju tome? Zato što je to instant sreće. Zapali cigaretu, lučimo se hormon sreće i to je to. Inače se hormon sreće luči na istinsku ljubav prema bližnjima i na rad. Znači, kad čovjek radi svoj posao i kad uradi nešto dobro i tako dalje, onda on dobija taj osjećaj sreće. Posla nema, nažalost, že puno je ljudi i bez posla i bez, ne znaju šta će sa sobom. A onda pribjegavaju tim stvarima. Znači, naše je to da se molimo da im Bog uzme tu želju i da ih prosvetli. Znači, Gospod je pomenuo prosvetli sluge svoje da dođe u poznanje istine. Dosta tih ljudi se izvuče, kasnije kad počnu da rade i dobiju porodice i tako dalje, onda ostaje sve to. Međutim, neki preko tih uđu u veće probleme. Znači, trebalo bi se moliti za iza njih. To je još te. Izvolite. Na koji način je moguće postići globalno zakonjenje s obzirom da je situacija u društvu ovako kako jeste, da smo godinama pogrešno usmerani, to je jedno pitanje. A drugo pitanje je na koji način upravo ovo o čemu ste pričali, to sve i dosta ljudi koji potrajem i koji kaže ja verujem u Boga, u crkvu i tako dalje i tako dalje. Nisu institucije koje su povezane sa Bogom, mislim, u nekim razgovorima sa tim ljudima, na koji način se ophoditi? Da li uopšte ulaziti u dijalog ili... Pa dobro, Gospod je, bi volao da se svi spasu. Znači, naše je da probamo, ali, kako kažu sveti oci, treba da vidimo kako se prima. Nema sad, što kaže, na globalnom principu neće biti nikakvo spasenje. Gospod je rekao malo stada, ne boj se malo stada. Malo stada je bilo na početku, u sredini, i sad je isto tako malo stada, odnosno na broj stanovnika. Jako je mali broj tih koji zaista hoće spasenje. Znači, naše je da pokušamo, ali damo čovjeku kašičicu, naravno na kašičicu. Kad vidimo da ga nešto interesuje, pa gledamo kako primi tu kašičicu. Ako primi radosnu kašičicu i traži još, damo mu još jednu kašičicu. Ako vidim da je to lepo primao, da ga pošaljemo
tamo gde može malo više da se informiše, da nauči i tako dalje, da krene putem spasenja. A bit će i drugih, znači treba da imamo rasuđivanje, ima ljudi koji će ospitati, ispitivati, a on će vas napasti. Znači to se često dešava. Pa što ti ideš u crkvu, pa šta je, što moraš da postiš, pa si grešna, pa su sad jedan veliki grešnici i tako da. Ima strašno puno ružnih navika koje su potpuno besmislene i koje su ušle i preko komunizma i ranije. Što kaže, koga su ljudi slali u manastir, on ih nije mogao u svetu. Znači. A kad pogledamo, što kaže, šta se Bogu daje na žrtvu, pa da je sa ono najbolje. Znači, i danas mnogi roditelji, kad im deca kažu da bi išla u manastir, oni se sablazno i počnu svim silama se bore, hoće unučići, hoće ovo, hoće ono. A jedan monah može da spasi sedmu generaciju, ako uspe u svom monaštvu. A ako se posveti, može 40. Znači, do kosovskog boja i dalje. Znači, kolika je veličina i čast, i tako da je kako je bilo tako slučajno da neku od predaka bio sveštenik, pa je posle Gospod sačuvao u teškim situacijama takve ljudi i tako da. Znači, gledamo kako se prima i po tome postupamo. Znači, ako nas pitaju ljudi samo da bi nas napali i ujeli, zato nemojte tulaziti na sajtovima u neke velike rasprave oko svega toga, ne znamo koje su druge strane. Može sam Satan sedne pa da piše divno pismo. Pa posle uvek da vas ispita, pa kad počne da vas napada, da vam pozne. Znači, ako se pita iz ljubopisa, mi ne moramo da odgovaramo. Ni Gospod nije odgovorio. Kad su ga pitali kakvom silom on to čini, on vam je odgovorio pitanje. Tako treba se snalazi. Jel ima još nekih pitanja? Izvolite. Oprosti, ustani samo da, se, da svi čuju. Htela sam da pitam za moju kumu. Ona je imala problem sa sinom, ali je bilo dobro. Sad je on trenutno u zatvoru i, da kažem, posle tog nekog teškog perioda koja ona prošla sa njim, počela je da gleda preko YouTube-a, da kažem, mislim, ja ne znam ove sve te nazive, one kao životne motivatore, mislim, tako te neke lekcije, neke knjige počela da čita, tipa neko, kažem, ne znam, nekako se tačno izgovara, neko proročanstvo, neki tamo psiholozi, šta već. I jedan mu smušao muziku razgovor, mislim, u svim tim, da kažem, knjigama i ide, vidimo koji postoje, mislim, provlače se neke stvari iz Evanđelja, ali opet nekako nije to to. I sad, mislim, ja kažem, nisam duhovno možda toliko potpuno da je objasnim ove neke stvari, ali se plašim da ona ne upadne, mislim, da kažem, prosto možda neku sektu i u neku praznu vede, ne znam kako, na koji pravi način da je to, mislim, to objasnim. Pa dobro, to je da pokušaš, mislim, ali Bog je dao slobodu, znači, da čovjek ako hoće, Gospod može da ga spasi. Ako čovjek neće, onda ne može ni Bog da ga spasi. Kad se Gospod u svojoj molitvi svešničkoj predstavljanje molio mi, rekao, oče, ne molim se za svet, nego za one koje si mi dao. A koji su ti, pa to su oni koji hoće spasenje. Znači, tvoje da kažeš, najbolje lečenje i najbolji rezultati su zaista u tim našim centrima. Zašto? Zato što se tu borimo sa demonom drogom. Vrlo lako se, znači, čovjek mi počne da ide u crkvu redovno i da se ispoveda i pričešće, on se vrlo lako oslobodi od tog poroka. Međutim, problem je kad on izađe ponovo na ulicu i kad se vrati među vukove. Znači, zato se daje to lečenje u trajanju od godinu do dve dana, da bi čovjek stekao dobre, jake, ponovo stekao dobre navike i da bi bio čvrst. Znači, tek kad očvrstne, ali ga provere onda nekoliko puta, pre nego što je opustio svet. A šta se doradi, mislim, autogeni trening i tako dalje,
ima hiljade takvih knjiga, nikoga nisi promenio. Kako kaže Ave Justin, nas mogu da promene samo svete tajne. I zato to je da kažeš, ali naravno duhom krotosti. Znači, ako hoćemo brata da popravimo, treba da duhom krotosti. Ne kao da mi nešto znamo, da smo pametni, nego kako naš komšija vidio i kaže, deco, vi radite kako hoćete, ali ja bi to ovako. Da da vam novi prihvat. Jel ima još? Izvolite. Jedno kratko pitanje samo. Kako se izboriti sa svećom pojavom islama u Srbiji? Pa mi smo krivi. Znači, kad bi mi bili veseli, radosni, kad bi imali ove plodove što smo naveli, plodove duha, a to su ljubav, mir, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje. Znači, zašto su svi prvi hrišćani trčali da postanu hrišćani? Iako su im tada sakle glave. Pa baš zato što su vidjeli takvu ljubav i takvo, što kaže, ponašanje, prvi hrišćani koji su živjeli jednim duhom i koji su se pričestivali svaki dan. Mi smo danas nešto sasvim drugo, što kažem. Kad se vide ljudi tužne, turobne, ovake, pa ogovaram jedni druge, pa i vladike, pa i ovoga, pa i onoga, onda šta ćemo mi tamo? Mi treba da budemo bolje. Kako je rekao starac tada, vi ste, kaže, obožavali Tita 50 godina, kaže, umjesto da smo se molili svi za dobrog vladara, da smo bili svi u veri, molili se dobrog vladara, već bi ga imali. Eto tako. Znači, mi treba se popravljamo, a onda će narod, što kaže, doduše, nije tako, kod nas je još i dobra situacija, kakva je u svetu, jer od rata ovog posljednje na ovamo, što je bilo trećeg svjetskog rata koji je bio protiv male Srbije, narod se puno okrenuo crkvi, puno mladih, mi imamo najmlađu crkvu, mislim, po godinama, ovako, kad bi se prosim gledalo, već kod Grka je to, već mladi, što kaže, odperjeli, jer su se vratili u neke tajmo antičke kulture i zaludili se sa parama i sa slavama i sa drugim stvarima. Od moje generacije, što kaže, koja je bila baš desetkovana komunizmom i bilo mali broj ljudi išao u crkvu, gotovo ne znam, onda 120 ljudi jedna sestra je išla samo u crkvu. Ali posle 40 godina mature, samo jedna baba nije išla u crkvu, ostali se vratili. Znači, jači je Gospod od svega toga što se nam sipali u glavu. Jel ima još? Ja pitam još jednom. Apatija i histerija i depresija, je to isto đavolsko ili može da se loči? Ima različitih, znači ima različitih epilepsija. Ima i takvih, od napada đavolskoga ima i od povreda, a ima i od raznih novih uticaja i tako dalje i tako dalje. Znači, naše da pokušamo, uvek će molitva, prisustvo u crkvi, sveto pričešće, ispovest roditelja. Znači, đavol ima razmišljanje da bude na dva načina. Jedan način, ako smišljamo kod vračara i gatara, na takva mjesta, iskupljali tamo, takva djavoljivost može da se leči molitvama. Ali ako je nastalo od nekog velikog greha naših roditelja, onda dok se roditelji ne ispovede, nema pomaka. Ako je od našeg greha, dok se mi ne ispovedemo, nema pomaka. Može se idu sve svetini i tako dalje, ali... A drugo, opet o tome Gospod odlučuje. Znači, Gospod nekad preko te dece takve, dovede celu porodicu opet u crkvu, jer oni probaju sve kad vide ništa ne radi, da moli da dođe u crkvu, da ide vam put spasenja i Gospod može da ostavi i to tako stane. To dete je izlečeno, mislim, to dete je spašeno pred Bogom, a ništa nije krivo.
Nadam se, strašna, strašna stvar da lekari predlažu da se dete ubije u 8. mesecu, zato što nešto možda nije u redu i tako dalje. Ubistvo je deteta od prvog dana, znači, abortus. Ja se nadam da, to, o tome baš sad raspravljeno na sinodu, na saboru, crkvenom, u tim pitanjima. To su vrlo važna pitanja, mi smo pred ovom jako grešan narod, baš po tom pitanju. Znači, jedan abortus može da se prenese na 7 generacija da ispašte, ali ako se dete ubije posle 4. meseca, onda to može da ide na 17 ili 20. Znači, to je praktično preko 500 godina ispaštanja za jedno takvo dete. A Gospod, ako pošalje dete koje ima problema nekakvih u nekom porodicu, on ga je poslao na spasenje tu porodicu. A mi šta, mi se dogovorimo, poubijemo dete. Šta smo mi, onda kakvu smo mi poruku poslali i kakvi smo mi to ljudi? Hitler je bio divan čovjek u odnosu na takve odluke i na takve stvari. A eto, to sve imamo oko nas i to se i dan danas dešava. I dan danas, znači, neki ljudi uzimaju na sebe teret od 500 godina. Druga stvar je što u ovo vreme, što kaže komunizma i svega, koliko ljudi otišlo bez pokajanja, bez ispovesti, bez pričešća, onda njihovi gresi prelaze na sledeću generaciju. E zato sad ove generacije nose nekad teg od 3 generacije, nešto, i to je teško nositi. Onda se pitamo zašto meni je ovo, nešto meni je ono, neko vraća, a mi ne znamo šta se dešava. Znači, starac Kleopa je dao 50 godina kaznu da nema pričešća za jedan abortus. Znači, 5 abortusa, 250 godina, to znači nema pričešća dok čovjek ne umire, pa onda ako uspe tada da se pričešće, slava Bogu. A to se kod nas radila kao dobro današnje. Bilo je po 20, i po 30, i po 50. U Rusiji, znači prvi zakon koji Lenin doleo posle revolucije bio slobodan abortus. Znači, pa je bilo po 80 abortusa na porodicu. A zamislite koliko je to teretki. Žele, u tim porodicama su dešavale užasne stvari, stalno ubistva, pogibije, razvodi, deca, bolesne itd. E, zato smo prebrali pravilo Mati Antonije, koja je skimo nahinja ruska koja se posvetila i koja je od predstavnog rodice dobila to pravilo. To pravilo su dva svetitelja potvrdila, sveti Amfilohije Počajevski i sveti Kukša Odeski. I tim pravilom se mi molimo praktično da se ta deca krste i da uđu u carstvo nebesko. Sam Gospod je rekao da ništa ekstremno neće ući u carstvo nebesko. U stvari, kada se postigne iskreno pokajanje roditelja, onda Gospod zaista krštava tu decu i stavlja u carstvo nebesko i ne ide udar na sledeću generaciju. Znači, tako to možemo da posmatramo. A inače, ako nije tako, mi nosimo užasan teret od drugog svjetskog rata na ovamo, ne znam se koliko miliona bilo abortusa, možda preko 30, ali tu se ne računaju ove koje su nastali od kontracepcije, zato što ih spirala nije sprečavanje trudnoće, nego ubijanje, oplođenje, rajeljajne ćelije koje pođe po spirali, one umre od gladi. A mi verujemo u pravoslavnoj crkvi da je dete ličnost od prvog trenutka začeća, da ima i telo, i dušu, i ličnost. I onda kako može s tom ličnošću da se eksperimentiše ili da se nešto radi, da se pravi nekakvi medicinski eksperiment, to je sve potpuno, meni ne svačio. Oče, isto je vezano za temu. Naprimjer, ako je se majka ili otac, jedan od roditelja, onako istinski zaista doživeo pokajanje i pokajao, a drugi roditelj nije, šta će biti s njih, mislim, kako se to odražava na njihove potomke? Da. Pa nadamo se da bar pokajanje jednog roditelja će doprinuti da se zaštite buduće generacije, ovaj drugi će snositi svoje grehe. Tako bi bilo pravilno. Da nema Gospoda, mi bi odavno već bili potpuno propali i kao narod, jer ja
koliko je svjetska politika i danas nema. To je svjetska politika, ona se sprovodi i tekako već skoro 100 godina. Prema tome, da nema Gospoda i da nema malo od tog malog stala, odavno bi mi potpuno nestali. Međutim, evo Sveti Lavrentije Crnogorski je lepo to napisao, on je razgovarao sa Enohom i Ilijom u jednom cugu, a posle toga sa Svetim Jovanom Bogoslovom. I rekao je da će se Rusija okrenuti pravoslavlju, da će se ponovo pojaviti carem. To je i Sveti Serafim, Sarovski, rekao 100 godina posle cara, bit će opet car. I rekao da će biti savez među Rusije i samo slovenskih pravoslavnih naroda i da će ta država biti potpuno nedokučiva za antihrista. Pa evo tu nalazimo i nadu i za, što kaže, za nastavak naše borbe i svega. Tamo gde su plodovi, tamo je i zaštita. Ovaj narod je zaslepljen, znači ne treba nikoga okriljivati, niti mrcati. Mnogo je bilo, mnogo je lažnog marketinga, koje je tu već preko 100 godina. Tako da nije ni čudo što su mnogi što se uhvatili na to i što su se jednostavno ljudi ne razumiju. Kad pričamo sa nevernicima, tako kada pričamo drugim jezikom. Znači, nema sad više na globalnom planu spasenja, nego samo onaj ko hoće. I neće gledati Gospod više koje kako, neće Srbi da se spašavaju, spašavaju se Kineze, i Nemce, i Francuze koji hoće. Znači, nama je to dato i dato nam je tu nam je, i mi smo to nekako što ne zanemarimo za toliko spasenje. I to je stvarno veliki greh. A drugima je na neki način oduzeto i oni to nemaju. Oni kad vide i kad shvate, oni su daleko ozbiljni od nas. I Amerikanci kao pravoslavni su daleko ozbiljni od nas. I Nemci kao pravoslavni su daleko ozbiljni od nas. Znači svi, svako ko uđe u to malo ozbiljnije, ljudi postanu stvarno za primer pravoslavci. E pa što ne bi mi postali jedan put pravoslavci za primer? Pa će se sve ovo što kaže promeniti. Tako mora da bude.